Intoniranjem himne Bože pravde na Fakultetu tehničkih nauka u Čačku počela je nova akademska godina. U prvu godinu studija krenulo je 425 brucoša. Od ovog broja na akademske studije je upisano 263 studenta, a na strukovne 162. Očekujemo da bude upisano još 40 studenata na predstojeći studijski program koji je potpuno nov, odevno inženjerstvo i dizajn. Imamo informaciju da je akreditovano, ali dok ne dobijemo rešenje, zvanično rešenje od Komisije za akreditaciju, ne možemo govoriti o tome. Naravno, u toku ove sedmice očekujemo da će biti i zvanično uručeno rešenje o akreditacije odevnog inženjerstva i dizajna. Naime, što se tiče samih studijskih programa, najviše upisanih je na informacionim tehnologijama, 128 na osnovnim akademskim studijama. Dakle, ovo je dan kada kreće 47. generacija studenata Fakulteta tehničkih nauka i 62. generacija studenata strukovnih studija. Strukovne studije su od ove godine integrisane. Ovo je prva godina kada zajedno sa studentima akademskih studija pod jednom zastavom, pod nazivom Fakultet tehničkih nauka u Čačku, počinju školsku godinu. Mogu reći da Fakultet tehničkih nauka izražava zadovoljstvo zainteresovanošću studenata za studijske programe kojih ima ukupno 11 i što se tiče osnovnih akademskih studija, ovo je novi ciklus akreditacije, ovo je prva generacija u okviru novog ciklusa akreditacije gde imamo i neke nove studijske programe, a to je elektroenergetika, računarsko i softversko inženjerstvo i informacione tehnologije u mašinstvu. Najviše slobodnih mesta naravno bilo je za informacione tehnologije koje u skladu sa interesovanjem privrede, kao i prethodnih godina, upisujemo najviše studenata na taj studijski program, a svi ostali studijski programi su praktično ujednačeni i to nas posebno raduje. Nije dobro ni kada ima previše studenata na nekom studijskom programu, a na drugom manje. Dakle, najbolje je kada su grupe onako kako su planirane planom i programom. I što se tiče samih studija na ovom fakultetu, zadržavamo onaj trend koji se pokazao kao izuzetno dobrim, a to je rad u manjim grupama. Što se prve godine tiče, trudit ćemo se da što više budu zastupljeni sa nastavom u zgradi fakulteta, dok ostale više godine za koje takođe danas počinje nova školska godina, oni će raditi kombinovano, s obzirom da su već podeljeni i u manje grupe, nešto mogu da rade online, nešto će raditi na fakultetu, laboratorijske vežbe i slično. Dok je za starije studente nova akademska godina počela uobičajeno, za brucoše to je jedan novi početak pun izazova. Prvu godinu studija na Fakultetu tehničkih nauka upisali su mladi ne samo iz Čačka, već i iz okolnih gradova, Kraljeva, Požege, Užica. Za njih je najpopularniji smer informacione tehnologije. Malo zbunjeni, sa puno očekivanja, uglavnom su u startu, kažu, zadovoljni. Upisao sam prvu godinu informacijnih tehnologija. Upisao sam ovaj fakultet zašto me je zanimalo programiranje i zbog toga sam izabrao ovaj smer. Ovo je već drugi put da je upisao fakultet. Upisao sam prvo u Kotoru, u Pomorski fakultet, ali to nije bilo to, pa sam se prebacio ovde. Prvi utisci, pa za sada je sve korektno. Svi su potpuno okej, profesori i pa svi su jako prijatni. Nisam nikakve neprijatnosti dožive ovde. Brucoš sam na informacionim tehnologijama, izabrao sam taj smer zato što želim u budućnosti da se bavim programiranjem i uspeo sam u prvoj godini da obezbedim sebi domski smeštaj. Zadovoljan sam fakultetom, zadovoljan sam i domskim smeštajem, mislim da su svi ispali korektni prema meni i očekujem da nakon fakulteta ubrzo se zaposlim i napravim sebi budućnost. Fakultet tehničkih nauka je ozbiljan fakultet i očekujem da ću morati da se potrudim da bi naravno bio uspešan student, a pričao sam sa starijim drugovima i drugaricama koji su mi rekli da je ovo isto takođe ozbiljan fakultet, da će imati da se uči dosta, ali takođe nije nešto preteško i ja mislim da ako se budem potrudio da ću lepo proći. Naša organizacija je tu da izađe u susret studentima i na svaki mogući način pomogne koliko je to u našim uslovima.
Šta studenti i brucoši pitaju, šta ih ovako najviše interesuje? Kako se radi sa vama? Pa od samog starta mi imamo jednu novu ideju koju smo počeli pre 2 godine, a to su studenti mentori. Studenti mentori tu su da daju odgovore na pitanja brucoša i da ih upode u dalji način studiranja i da im izađu u susret u svakom mogućim situacijama. Jel oni pitaju, recimo, kako će biti organizana predavanja, jer se interesuju za menzu, za smenu? Pa da, pitaju kakva će predavanja biti, kakvi su određeni profesori, koliko su teški ispiti, interesuju ih i menza i smešta i sve, pošto je njima ovo jedna nova situacija u životu. Da, tu su kolege, pretpostavljam, mlade iz okolnih gradova. Da, iz raznih gradova. Ima dosta kolega koji su baš udaljeni od Čačka i ne znaju gde se šta nalazi u Čačku. Tako da mi im izlazimo u susret tu sve što je u našoj moći.